Dobroveče, dobrodošli u Tanin kod. Najpre vas molim da pritiskom na crveno dugme i malo zvonom pored njega postanete pratilac ovog podcasta. Hvala vam. Istraživanja pokazuju da je svaka četvrta osoba pod uticajem nekog oblika depresije, bilo da je reč o emocionalnim, motivacionim, kognitivnim ili somatskim simptomima. Patološko-depresivno raspoloženje, gubitak interesovanja i zadovoljstva, smanjena energija, osjećaj krivice, bespomoćnost, nisko samopoštovanje, poremećaj sna i apetita, loša koncentracija i crne misli, samo su neke od odlika depresije. Pravi problem je u stvari što depresija ne pravi razliku među svojim žrtvama. Ona ne priznaje pol, socijalnu klasu, intelektualni nivo, pa ni dob, zbog čega je sve radikalnije prisustvo ove bolesti kod mladih ljudi. Ona je nevidljiva za rentgen, bez ukusa i mirisa, napada podmuklo i žrtva je neretko postaje svesna tek pošto je značajno kontaminirana njenim toksičnim dejstvom. Kada je reč o Srbiji, nažalost, stanje nije ništa bolje nego u ostatku sveta. Nerešeno pitanje masovnog posttraumatskog iskustva, proisteklog iz nedavnih ratova, siromaštvo, pola miliona ljudi je gladno i još toliko živi na ivici egzistencije, urušen sistem vrednosti i ekstremna polarizovanost društva, samo su neki od faktora koji utiču na zabrinjavajući podatak koji je dodatno pojačala COVID kriza, da skoro trećina stanovništva ima simptome umerene do teške depresije. Naravno, ovaj broj je verovatno i veći kada se uzme u obzir da veliki broj ljudi potiskuje simptome depresije zbog straha od osude društva, odbijanja da prihvate činjenično stanje ili jednostavno zbog nedovoljne obaveštenosti o efektima i nuspojavama ove, po mnogo čemu, specifične bolesti. Ovo su podaci pred kojima se ne smeju zatvarati oči i zato večeras o ovoj temi i njenim sličnim manifestacijama, između ostalog, razgovaram sa profesorom, psihologom Žarkom Trebješaninom. Dobroveče i dobrodošli u Tanin kod. Dobroveče, bolje vas naša. Malo sam napravila dužu najavu, ali čini mi se da je jako važno svaku priliku koristiti da se priča o ovom tihom ubici. Da. Jeste, depresija je stvarno jedna bolest, jedan poremećaj ozbiljan, koji se sada širi po svetu i tamo, naravno, gde se registruje, jel, nemate svuda baš tako evidenciju, ali to kažu da će vrlo brzo postati bolest broj jedan. Ono što je tu posebno ovako neobično, makar na prvi pogled, jeste da se to javlja se i u nekim zemljama poput Srbije, pa i čak i siromašnijim zemljama. I tu mi možemo da objašnjavamo depresiju i time da su ljudi eto, nezadovoljni, da su potišteni time što su siromašni, što nemaju neku perspektivu za neki bolji posao, što, ne znam, osjećaju veliki ovako pritisak društva i slično, što žive u jednoj neuređenoj državi. Međutim, moram da kažem da se to dešava i u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama. To je čak možda izrazitije. Čime to objašnjavate? Pa evo čime, baš to je hoću da kažem, da to, znači, naravno zavisi i od ovoga, i od siromaštva i tako dalje, ali šta je tu još bitno? Evo, vi ste na početku spomenuli jako mnogo tih simptoma i sve je to apsolutno tačno, ali mislim da tu postoji još nešto što može da prosto pokaže da to možda se javlja i u zemljama, da kažem, koje su siromašne, a može onim najbogatijim. Šta je to? Nedostatak perspektive, nedostatak smisla. Jer ukoliko čovjek nema prosto smisao života, on može da bude čak i veoma bogat, jel, sad sve je to stvar nekoga
ovaj kriterijima šta je bogat, nekome je to da ima i kuću i kola i avion, a nekome opet da može da ima svaki dan tri obroka, jel? Ali, i da ne zaboravimo duhovno bogatstvo. Tako je, ali ako čovjek prosto nije zadovoljan svojim životom, ako osjeća da mu nedostaje nešto više, da mu nedostaje taj smisao, onda naravno da će biti depresivan. Tako da... Ali pratići to kroz vreme, imali nekih zakonitosti, da li je ovo vreme zbog tempa života, zbog otuđenosti, da li je ono tim opasnije i da li više produkuje tu vrstu problema? Da. Pa jeste, u suštini, ja ipak mislim da je pre svega to, da je čovjek nekako izgubio ono svoje mesto koje je nekada imao. Dakle, bilo da je to, ne znam, antika, bilo da je srednji vek, kad je opet čovjek bio, ne znam, deo vaseljene i na kraju kraja bio je Božje stvorenje. Jel? Sa modernim dobom mi smo se potpuno udaljili od toga da čovjek nešto vredi, da njegov život ima smisao. I onda naravno sa tim silnim filozofijama i egzistencije gde otprilike čovjek je bačen u svet i ne znam, kad je zavladao jedno sekularno stanovište, evo, kad je čovjek lišen religije, pa čak i svake ideologije, maltene, vi danas nemate ni neku ideologiju, onda vi u stvari gubite ono što je za čovjeka jako bitno, a to je da postoje neki orijentiri, da postoji neki sistem, da postoji neka uređena slika sveta gdje mi imamo neko svoje mjesto i gdje možemo da kažemo da naš život ima smisao. Ili osjećaj pripadnosti nedostaje. Naravno, i to je sigurno. Tako da kada vam se prosto izmakne tlo pod nogama, kad nemate te temelje, jel, kad više se sumnja u sve vrednosti, jel, kao što je, ne znam, donela postmoderna, jel, imate sad čak ono, ne znam, postistina, jel, postmoral i tako dalje. Znači, kad se sve to obezvredi, onda se čovjek osjeti potpuno onako napušten. I ja mislim da je to u velikoj meri, naravno, ne treba tu podcjenjivati puno ovih drugih činilaca zašto smo depresivni. Kod nas čini mi se da je možda nekako najjače to osjećanje da smo bespomoćni. Mm-hmm. Osjećanje bespomoćnosti dovodi do toga... Da li se to neguje kod nas? Da li je to mentalitetski ili je zaista realna situacija takva? Da. Pa vidite, ima tu što se kaže ono objektivno i subjektivno, ali ja mislim da kod nas već dugo, čak decenijama, svaka vlast koja je nedemokratska, koja je prosto autokratska, autoritarna, ona neguje taj položaj podanika koji je nemoćan i koji otprilike sve što može da ima, to može da dobija milošću gospodara. Znači, vi nemate to osjećanje da možete vi da menjate nešto. Da upravljate svojim životom. Jeste, da upravljate. I kad vi to ne možete, onda se vi osjećate potpuno bespomoćno. Čak i ono što biste mogli da menjate, vi ne menjate upravo iz toga što su vas navikli da ste bespomoćni. Tako da to nije slučajno, recimo, što autokratska vlast sprečava čak najmanje neke promjene. Recimo, evo, tipično kod nas je ono, znamo kad su bili oni lokalni izbori, čak neko malo mjesto, gotovo beznačajno, nama se čini beznačajno. Ali, vi time pokazujete da imate apsolutnu moć. Tako, demonstracija sile. Tako je, i onda vas ubede da vi ne možete ništa, da niste u stanju ništa da promenite, i ljudi se predaju. Kad dođe do te predaje,
vrlo brzo tome sledi to osjećanje, ja sam niko i ništa, ništa ne mogu da uradim, i još nešto, uverenje da će to i dalje biti tako. Znači, da to, eto, prosto... Ništa se promeniti neće. Sudbina je otprilike tako, da. Ništa neće biti bolje. Fatalistički i kad, pristup. Da, i kad izgubite tu perspektivu da možete nešto da menjate, da se oslonite na sebe ili, ne znam, da se povežete sa drugima, onda nastaje taj slom, čovjek se potpuno povlači u sebe i to se onda... jasno vidi, tu je onda i ovo i nespavanje, gubitak apetita, gubitak svakog zadovoljstva, gubitak bilo kakve inicijative, jel? A sad recite mi, šta je po vama, da, koliko su društvene mreže tome doprinele, da li pomažu ili odmažu? Da. Pa, mnogi su skloni tome da kažu da društvene mreže još više šire defetizam. Da. Naravno, strogo gledano, društvene mreže su nešto potpuno neutralno. To je prosto mediji prenosi. Znači, zavisi od toga ko je dominantan na društvenim mrežama. Mm-hmm. Tako da, naravno... Kakav krug prijatelja imate? Kojim ljudima se okružite? Koga ima prosto više, ko se više nameće, koga ćete pre da sretnete, šta su ti, ne znam, dominantne, konkretne neke grupe, mreže, sajtovi, i evo i sad smo videli na ovim, kad su bili izbori, da imate zaista jedan deo ljudi koji upravo priča tu priču. Mi ne možemo ništa, šta znači moj glas, ne znači ništa, ja neću da izađem i tako dalje. Ili opet tipično je ono, ja sam šetao dovoljno, više mi ne pada na pamet, mi smo izigrani, mi smo, ne znam, prevareni i tako dalje. I to je tipično to. Ali imate i ovo, da se javljaju onda ljudi kao kontrareakcija i da kažeš, a šta ćeš time da učiniš, nećeš ništa, time se pomaže vlast, kakva je da se zacementira i slično. Tako da... Znači, ne može se izvoditi opšti zaključak, da, ne da kažemo možete, da je cijela populacija melankolična. Da. Prosto to kad bi hteli da gledamo, morali bi da vrlo pažljivo napravimo neke uzorke i da posmatramo iz dana u dan. Jer ja čak verujem da se i to menja. Da imate, recimo, sigurno kad su bili udaljeni izbori, da je bilo mnogo više onih apstinenata i koji se zalažu za apstinenciju. Međutim, kako se približava, ipak narasta taj neki talas i naravno da na ljude utiče to kakva je ta većina. Jel? Ako je većina za to, onda... I sada imate sa jedne strane te ljude sklone melanholiji, apatiji i tako dalje. I imate neke druge ljude za koje kažu, a on širi lažni optimizam, lažno se osmehuje. Da, da. A šta je, kako pronaći meru između ta dva pola? Da, da, da. Pa, evo... A ne zaluđivati tebe, ili kaže budan sanja. Da, da. Pa, eto, evo ovako, mislim da je tu, prvo bi morali stvarno da napravimo jednu razliku koju nismo napravili, pa onda to malo utiče da nije dovoljno jasno. Kad kažemo depresija je jedna vrlo ozbiljna psihička bolest. Znači, mnogo, mnogo je teža nego što su to neke neuroze. A opet imate da mi kažemo da je neko depresivan, i kada čak nema ni traga od neuroze. Znači, čovjek je u suštini normalan. Mislim, Nema te patologije. Nema, to nije patologija. Nego je samo svako sanjao. Od nas može biti neki dan depresivan ili može u toku nekog dana da bude pola sata ili sat depresivan. To je jedno stanje, to je jedno prolazno stanje. Ali mi kažemo depresivan sam. Znači, to je jedno. I ljudi mogu da budu u nekom periodu, čak i jedna većina nekog društva može da prosto izgubi tu energiju. Ja bih tu pre upotrebio reč, ljudi su potišteni. To bi bilo potišteni, znači snižen je taj tonus, nema osjećanja radosti i tako dalje.
Ali ako je to vezano za neku situaciju, kao što, eto, ne znam, zarati se u Ukrajini, ljudi stvarno se zabrinu i mogu da kažu da su depresivni. Ali onda, imaju čim se malo naviknu... Imaju neke strahove koji nisu toliko iracionalni. Ne, nisu uopšte, čovjek se zaista zabrine, može da se to sve prelije i da zahvati veći deo sveta, čak i slično. Ali to se obično prevaziđe, jel? I na kraju kraja to se i vidi, u početku može biti depresija, panika i vi pogledate one rafove, ako su ispražnjeni, naravno to onda pojačava. Širi se panika. Ako vidite, da, ako vidite za 2-3 dana da je sve onako kao i obično, onda ljudi prosto dođu k sebi. I to je, kažem, ta depresija koja je više jedna metafora, to nije prava depresija. A inače ova prava depresija, ona ipak ima jedan konstantan broj ljudi i to se nekako održava. A ovo o čemu mi pričamo, da ljudi postaju depresivni, da postaju apatični, to je nešto drugo. To zahvata, ali hvala Bogu i prolazi. Da, i sad pomenula sam taj izraz, tu sintagmu snova na javi, budnog snevanja. Yes. Vi ste se bavili i snovima, ali pre nego što pređemo na to tumačenje tih snova istinskih, koliko ima ljudi koji su skloni da budni sanjaju? Da. Da gaje iluzije? Da, da. Pa, pre svega, ja mislim da gotovo da nema zdravog čovjeka koji ponekada budan sanja i to je opet na neki način i normalno i zdravo, jer to nam pomaže da preživimo. Upravo to. Mislim, videli smo, postoje razni razlozi da čovjek bude potišten, da bude apatičan, depresivan. I kad mi ne bismo imali tu nadu, kad ne bismo imali neki san da će to proći, bez obzira koliko je to teško, mogu da kažem da čak je to nešto što je zdravo, što nas održava. Mislim, samo da spomenem te ekstremne situacije, zamislite u ratu, da ljudi ne misle da će to ipak proći, naravno nadaju se, sanjaju da će to možda proći brzo, pa se to malo otegne, bude i koju godinu, teško da bi preživeli. Ili šta da kažemo, neko ko se nalazio u logoru, imate svedočenja i baš i psihologa o tome, da nisu imali taj san, da će zaista doći oslobođenje, to ih je držalo. I o tome je pisao i Viktor Frankl. Znači, ljudi koji bi izgubili tu nadu, koji bi izgubili taj san da će videti svoju porodicu i tako dalje, oni bi vrlo brzo prosto umirali. Toliko je to nešto što nas drži. Uče, da. Isto tako imamo ljude koji su vizionari i koji ovaj svet zapravo pokreću napred. Naravno, pa eto, recimo, pesnici su ti koji budni sanjaju i to onda pretoče u poeziju. Naravno, ne samo pesnici, pisci, na kraju krajeva i naučnici. Naučnici također i budni sanjaju, imaju neke vizije, ali naravno oni moraju to da provere, da i najbolje eksperimentom ili nekim istraživanjima, i onda da zaista to može se smatra da ta njihova vizija jeste ispravna. E sada kad smo kod vizija, da pređemo na ove snove, snove, da, snove. Da, da. Objavili ste nedavno knjigu. Jeste, to je knjiga, zove se baš tako jednostavno Snovi, i ima taj neki dodatak, psihološko tumačenje. Jel? Dakle, to je knjiga... Dosta se javno zainteresovala za to. To je tema koja ljude uvek privlači. Pa jeste. Ja sam se baš iznenadio da je stvarno za svega, nema ni godinu dana, manje ima. A nešto nisu ljudi ni mogli da saznaju mnogo o tome, jer očigledno bilo je mnogo i drugih tema
A da ne pričamo da su ove mnoge televizije zatvorene, jel, za to da uopšte govore, mada tema jeste interesantna, tako da zaista mogu biti zadovoljan, dosta je knjiga prodato i tako reći mislim da je već tu pri kraju. Jel, taj i šta kaže nauka? Kako tumači? Znači, vi se bavite od tih različitih, kroz različite istorijske periode, kroz različite razdoblja, kako su ljudi tumačili stvari? Evo sad ću objasniti kako je uopšte nastala knjiga. Ja sam prosto shvatio da sam ja jako mnogo pisao o snovima i to decenijama, jel, od negde tamo 1981. recimo neki tekstovi, pa do sada, znate, što to je 40. godina. I onda sam shvatio da bi bilo dobro prosto to nekako objediniti i cilj mi je bio, pravo da vam kažem, da ljudima koji su zaista zainteresovani za snove, a ima ih stvarno dosta, da napiše jednu knjigu gde će imati na jednom mestu ono što zaista je naučno, što nauka zna o tome, ali istovremeno da prosto shvate da se mnogi bave sasvim olako time i onda imate te površne knjige i kad najbolje napraviti jednu knjigu koja će biti dobro zasnovana, ali da bude i razumljiva ljudima. Znači, ne da ih gnjavim, ne znam, nekim, da kažem, finesama, ne znam, da to bude napisano nekim strogo naučnim jezikom, da ih opteretim sa silnim fusnotama i slično, da bi to bilo, eto, kao učeno. I onda sam zapravo tu dao gotovo sve što bi nekog mogao da zanima. Od te istorije koja je jako zanimljiva. Jel, nekad su snovi u tim drevnim kulturama bili glas bogova. Do, ne znam, kasnije kada je opet crkva imala jedan dosta negativan stav. Rigidan vrlo. Jeste. Pa do ovoga, ne znam, do pre jednog veka ili dva veka. Negde je Freud napravio tu neku prekretnju. Jeste. I bilo je, znate kako, bilo je u Freudovo vreme je bilo to da ozbiljan naučnik koji drži do sebe, on nema šta da traži i da istražuje snove. Snovi su bili prepušteni vračarama, gatarama, nekim ljudima koji se bave, ne znam, i astrologijom i tako dalje, okultnim naukama, a naučnici su mislili da je to jednostavno jedan proizvod i to nus proizvod onog mozga koji je uspavan i koji tako šalje neke slike koje nemaju smisla. Freudova glavna, ja bih rekao, zasluga jeste u tome da snovi imaju smisla. Snovi nisu besmisleni. Snovi čuvaju spavanje. Jer spavanje, naravno, isto što i san može biti spavanje bez snova. Jel? Dakle, snovi u stvari nastaju kao neka vrsta prerade onih stimulusa koji nama dolaze, bilo s polja, bilo iznutra. I da se mi ne bismo probudili, jer, kažem, san čuva spavanje, onda mi vidimo te impulse kao ostvarene. Čovjek je žedan, on sanja da pije vodu, jel? Ili jako je toplo u sobi, čovjek lepo sanja da se nalazi negde na moru, na plaži i tako dalje i da uživa. I opet ga to sprečava da se probudi. Dolaze također neki impulsi koji su, sad dolaze iz nesvesnog, jel? I sad to mogu biti neki seksualni impulsi, mogu biti neki ubilački, agresivni impulsi. Mi sebi to ne smemo da dozvolimo i onda su snovi u stvari maskirano ispunjenje neke potisnute želje. Znači ono što je potisnuto, duboko u podsvest. Tako je. Tako da to je ovako u najkraćem. Ali neki ljudi se plaše svojih snova. Pa, u suštini, po Freudu bi trebalo i da se plaše, jer, pazite, ako bi došlo do toga da mi zaista sanjamo te potisnute želje kao ostvarene,
to bi stvarno moglo nas veoma mnogo da prosto uzdrma i da nas dovede u jedno stvarno stanje, čak velikog straha, jer to su te želje, ti impulsi koje mi ne priznajemo da su naši. Tako da snovi straha, kada se mi budimo, upravo nastaju tako, što mi sanjamo, naprijed, pravite, čovjek sanja da se, ne znam, bacio sa neke visoke zgrade. Očigledno, odnosno, naravno, ne mora bude jedino to, ali to može biti da zaista postoji neka samodestruktivna težnja koja se onda jasno prikazuje. Naravno, čovjek se budi se sav znoja, budi se u panici. A je li imaju tu proročku moć? Da li mogu da snovima upravo, da predvidim? Upravo to su ta pitanja. Znači, ja imam tamo poglavlje o tipičnim snovima. To su recimo oni tipični snovi o letenju. To su oni snovi kada vi sanjate da ste nagi, da ste bez odela, nalazite se u nekom društvu. I imate, pravite, to je opet tipičan san. Sanjate da polažete neki ispit. Ispit koji ste već položili. Ali je to sada nešto tako teško i vi se plašite, prosto umirete od straha. Naravno, to su i ovi snovi straha, sve su to tipični. To je jedno posebno poglavlje, ali imam, naravno, pošto ljude to možda još najviše i zanima, to su ovi kraročanski snovi, jer nekad se smatralo, dakle, da mi direktno tada saznajemo budućnost. Ili direktno, ili nam se putem nekih simbola, simboličkim jezikom se najavljuje naša budućnost. Zato su nekada, recimo u Antici, u Grčkoj, to su Delfi, u Rimu, imali ste posebna mesta gde ljudi sanjaju i imali ste stručnjake koji to tumače, jel? To su sveštenici, eforiji koji tumače i oni su bili poštovani kao danas eksperti, ne znam, u IT industriji i tako dalje. Znači, vrlo, vrlo poštovani i oni bi trebalo da protumače. Nijedan veliki državnik ne bi smeo da preduzme neki stvarno važan korak. Dok se ne konsultuje. Nijedan vojskovođa, a da ne konsultuje, znači, ove efore, stručnjake za snove, i to vam pokazuje koliko su snovi bili važni. I naravno, neko ko bi sanjao neki važan san, on bi bio dužan, to je građanska dužnost, da izađe tamo, jel, na trg u polisu i da ispriča taj san. Pogotovo ako bi u tom snu otkrio nešto što je od opšteg interesa. Po Jungu to su takozvani veliki snovi. I onda naravno bilo je čak veliki neki pesnici, pisci sanjaju da je recimo ukraden kip nekog boga iz hrama i on to iznese. I naravno, kada to iznese, onda se taj uplaši, jel, da je možda ga čak i video i slično, i bilo je da se ponovo vrati. Tako da, naravno, to sad postoje kao priče, jel, mi ne možemo to sad da proverimo. Kako je danas stanovište nauke po pitanju snova i proročke? Da. Pa evo, to je sad jedno zanimljivo pitanje. Naravno, tu se razlikuju psiholozi, mada imate i takve snove gde ste mogli da proverite. I to je isto zanimljivo, da isto otprilike sanjaju ljudi da se, ne znam, nalazi na tom i tom mestu, da u snu vide, da se na tom i tom mestu ispod zemlje nalazi neko crkvište. Dakle, nekad je tu bila crkva, sad su ostaci. Znači, to se može proveriti. I iskopa se i nađeno je. Postoje ti prosto podaci. Naravno, to ništa ne mora da... Znači, tu nauka ne može baš da da precizno objašnjenje. Ne možete da date uvek objašnjenje, makar je danas tako. I onda ljude to mistično privlači, to je logično. Naravno, ali pazite, imate i ove sasvim suprotna gledišta, još od Aristotela. Aristotel je to slikovito rekao, on kaže, znate šta, ako vi
odapnete, ne znam, 1000 strela na neku metu, jedna pa neka će pogoditi. I to je, to je u suštini ostalo kao princip objašnjenja. Recimo, to je i ovaj Alfred Adler koristio. Jedan opet grčki pesnik je predvideo da će, ako ode na put, da će taj brod da potone. Naravno, brod je potonuo, on nije otišao na put. E sad, Adler kaže u sklopu njegove teorije, uopšte i teorije snova, da on se plašio da putuje, ali je sad hteo sebe da sačuva od toga da je kukavica. I onda je sanjao taj san. Znači, na neki način njegovo nesvesno je tako to udesilo, aranžiralo, da njega taj san spase. On nije otišao, kaže, ko zna koliko je tada brodova tonulo, da to nije nešto neobično, a on se eto time odbranio. Znači, san služi kao neka vrsta racionalizacije, da nam pomogne da mi dođemo do nekog svog cilja i tako dalje, sad da se upuštamo u njegovu teoriju. Tako da, to su ta, da kažem, racionalistička tumačenja. Međutim, Jung ima tu jedno zanimljivo, stvarno, mislim, važno. On kaže, ono što naša svest ne može da predvidi, može da predvidi nesvesno. I sasvim kratko on navodi primjer jednog svog pacijenta koji je imao velike probleme u životu. On je sanjao da, a inače je bio planinar, sanjao je da je pao u ponor. Jung se tu zabrinuo i rekao mu, znate šta, obratite pažnju, molim vas, čuvajte se. Međutim, taj nesretnik posle, ne znam, 2 meseca zaista tako završi. E sad Jung objašnjava, mi ne možemo da znamo sve svesno. Međutim, naše nesvesno ima bolji uvid u to. A očigledno je čovek, eto i on je bio verovatno depresivan, izgubio je svaku nadu, to je Jung mogao da primeti, a ovaj to nije očigledno dovoljno znao. I onda, u stvari, na neki način, on je ostvario to time što je pao. Ali ipak ne bi valjalo da sad gajimo taj strah od snova. Ne, da se previše time opterećujemo. Pazite, taj san je u stvari njega upozorio. Da. Ali, znači, nije kriv san. Krivi smo mi ako ne znamo da tumačimo te snove. A kome da se obratimo za tumačenje snova? Pa da vam kažem, naravno postoje zaista ovi ljudi, psiholozi, psihijatri koji se time bave, ali opet nije to toliko veliki problem da vi naučite. Da naučite, da prosto razumete jezik snova. Da vidimo neke zakonitosti koje se ponavljaju. Pre svega morate da razumete snove. Da znate taj jezik snova koji je osoben, sad mi nemam vremena za to, a bilo bi zanimljivo, to je jezik simbola, jedan pradavni jezik koji, mi smo se udaljili od tog jezika. I ako mi prosto učimo, kao što učimo mnogo što šta, mi smo na kraju krajeva se opismenili učeći, u školi, ali eto, taj jezik ne uči se u školi, a bilo bi dobro da čovjek nešto zna o tome. Ako vi obraćate više pažnju na svoje snove, beležite i polako učite, vi onda možete zaista da mnogo toga naučite o sebi i da shvatite i da pomognemo šta vam snovi prosto poručuju. Hvala vam puno. Molim. Solidarnost je važna. Ublažava strah, nastaje iz empatije, važna je jer vraća veru u ljude. Važna je i za one koji je pružaju i za one koji je primaju, jer i jednima i drugima pokazuje da svet ipak nije džungla, već mesto u kojem je moguće sigurno živeti. Mislite o tome, nisam vam slučajno ovo večeras kazala. Tanin Kod je tu za vas i zbog vas. Pišite o ovome i o tome koje teme vas interesuju. Do gledanja sljedećeg četvrtka.